ocena za startni broj 93, Perza, Dinamo iz Beograda. Ocene su 2, 2, 2, 1, 1, 1 i 1. Ostali tu. Šesto mesto, Stage Dance Studio Novi Sad. Peto mesto, Kiša, Dance Studio Novi Sad. Četvrto mesto, Fly Beograd. Treće mesto, Magija, Dance Studio Novi Sad. Drugo mesto, samo još danas u vašem gradu, City Dance Studio Novi Sad. I prvo mesto, Perza, Dinamo iz Novi Sad. Lepo spavajte, nemojte ružne snove da sanjate, nije strašno. Vidjet ćemo šta će biti u Beogradu, svi ste pozvani da budete naši gosti. Možda će biti nekih popravki rezultata, to ćemo vidjeti. Ali važno je da je ova sala divna, od sad ćemo redovno ovdje da uživamo takmičenja. Hvala našim domaćinima, hvala sekretarijatu za sport Novog Sada, hvala divna publikom, bilo je zaista džentlmenskog navijanja. Sve što je lepo ima kraj, pa je ovo takmičenje. Ko želi još karte za evropsko prvenstvo u show dance-u, a nije iz klubova, evo ga, supervizor Milenko Vujić je ovde, slobodno uzmite od njega karte ako ih niste uzeli za evropsko prvenstvo u Beogradu.